U novoj epizodi. Imaš neku fleku? Kako fleku? Ne znam što bi imaš. Ja mislim da bi bilo najpametnije i najpoštenije da damo otkaz. Vozač je sletao i sve se prosuo. Ko je sletao? Ko je vozio taj kamion? Debeljko je otišao na put. Tvoj brat je vozio. Šta mu se desilo? Je li on dobro? Je li živ? Jedini lek za taj vaš strah koji bi mogao da vas prati čitav život je da svima sve kažete. Šta ti hoćeš? Pa ja neću ništa, ali tebe traži policija. Igra sudbine. Večeras u 21. Na prvoj.